Veliki aplauz za dečji hor Rastići. Kao što vidite, mi smo veliki ozbiljan hor, naravno posebno 20 nekoliko godina pevamo se uživo i naravno neke neske stvari se dešavaju, ali znači sve naše pesme pevamo uživo, objavili smo 10 albuma, a ovo je sad pesma sa našeg novog albuma, čućete danas i 2 nove pesme, ali ćemo čuti neke stare pesme, pa ćemo da se zagrejemo prvo sa starim pesmama, sa pesmom Razbole se lisica. Može? Evo ti mikrofon.